ma tretirava i ulazi ti Murija, brate, ideš da sviraš klavir, razumiješ? I tako će prođe MC Stojan ako bude bio u toj priči. Ništa, ja ću ovako jedan uvod lagani da pozdravim prvo moje producente koji me prate i da prvenstveno predstavim gospodina Miroljuba Petrovića. Za moje gledaoce, barem koji su uglavnom, to sam ja već rekao, uglavnom muzički sadržaj prate, ali vi ste jedan ovako gospodin koji je poznat ne samo po nekim svojim stavima, nego generalno imate dosta širokih stavova životnih. Tako da bit će ovaj jedan i ja se nadam ovako zanimljiv razgovor. Pre svega da vam se zahvalim što ste nas ugostili ovako u prijatnom ambijentu. Baš moramo da pohvalim ovaj ambijent iza nas. Šta Miroljub Petrović, na primjer, sluša privatno s obzirom da sam upoznat da ste vi guslar i da volite gusla, ali da li postoji još neka vrsta muzike koju vi možete privatno da slušate i da vam prija generalno? To me jako interesuje i siguran sam moje gledalce bi interesuo. Ja volim da slušam, volim da slušam sve. Ja dok sam bio mlađi... Da, i to me interesuje. Dok sam bio mlađi, dok mi je mozak bio u alfa režimu, znači nisam razmišljao o poruci pesama i uopšte o zdravlju i muzici, nego sam samo slušao ono što mi prija. A znaš, ti kad slušaš jednu pesmu više puta, onda ti uđe uvo i onda ti ona kao prija, navikneš se, tako se navikneš i na cigare i na alkohol i na sve druge oblike destrukcije. Ja sam to slušao, isključen bi bio mozak. Međutim, posle kad sam shvatio kako sistem funkcioniše, onda slušam muziku, slušam reči. Evo, juče sam bio u gradu i u nekoj samoposluzi sam kupovao neku varikinu, tu su mi neke žene iz sela tražile. I u tom supermarketu čujem pesmu od Halida Beslića, ona Miljacka. I sad ona muzika, znaš, onako mila mi oko uveta, razumeš? I ja uđem u kola i prebacim mobilni telefon preko Bluetootha na onaj radio da slušam preko zvučnika i nađem na YouTube-u na telefonu Miljacku i pustim i ona muzika ide fino. I meni toplo oko srca, razumeš? I onda on kreće da peva jednom si rekla, nisi porekla da sam za tebe jedini. Tako je. A mene si zvala, ali drugom dala srce moje bababa. I znaš, odmah vidi ono preljuba, kurvarstvo, ona njemu pričala lovačke priče, a ona ga prevarila tamo s nekim, razumeš? Ali negde... I onda ja sam ono isključio pesmu, znači, da. Tako da ja to ne mogu da slušam. Tako da pesma mora da zadovoljava, kao što hrana mora da bude i ukusna i zdrava, tako pesma mora da bude i lepa za slušanje i muzika, ali moraju reči da budu. Volim da slušam krajišku muziku, ali ne tamo gde se peva kafanama i ženama, nego ima patriotskih jako puno u krajiškoj muzici. Volim da slušam etno pesme. Znači, etno pesme ima puno dobrih bendova, i Kulin Ban, i Teodulija, i Iskon, i tako dalje. Pošto se ja isto malo bavim muzikom, guslama, volim gusle, iako sam išao i u muzičku školu, svirao sam harmoniku. Hteo sam da budem kao Vlado Pravdić iz Bijelog dugmeta, da sviram klavijature. Tu informaciju ne znam. Da, hteo sam da sviram klavijature kod Vlado Pravdić i otac mi je rekao, i on sam tražio od oca klavijature, kože, nema problema, nabavit ću ti klavijature. I on mi nabavi jedan dan je kofer, jedan ja otvorim ono klavirska harmonika. Aha. Tako, šta je ovo sam tražio? Pa kaže, to ti je to, šta sad to sve? Ovo... Sljedeće pitanje što sam hteo da vam postavim konkretno, ne znam, ja bih voleo i moji gledalci bi voleli da nekako sazna informacije iz prve ruke. Da li je Miroljub, recimo, upoznat sa novim, ajde kažemo, trendom, na primjer s nekim određenim ovim izvođačima koji su trenutno najpopularniji? Ne znam, tu su Buba, Đala, neki bosanski dvojac, tu je MC Stojan, tu su Devito, tu su Cobi, ne znam da li ste čuli za te izvođače, oni su trenutno jedni od najpopularnijih, moram da priznam, u generalno u našem balkanskom. Da li ste upoznati sa njihovom muzikom, da li ste imali priliku da čujete nešto? Pa čuo sam njihovu muziku, čak sam snimao i komentare na njihovu muziku, snimao sam komentari na MC Stojana i na Bubu i na Korelija i na onoga Relju, pravio sam komentare. Generalno, ja sam se šalio na račun tih pesama, zato što je poruka tih pesama destruktivna. Muzika je ono okej, ali ja sam snimao sa jednim momkom koji se zove Rizbow, snimao sam jednu pesmu, isto na taj moderni, na tu modernu matricu, ali se pesma zvala Nikad Sodrovina. Znači, može pesma da bude u tom melosu,
u tom ritmu, u tom aranžmanu, ali da bude pozitivna poruka. Jasne. Ne moraju da budu gologuze neke mučenice, razumeš, koje tamo nešto ali se... Ali evidentno u praksi da su ti izvođači, konkretno kad pričamo o tim, postigli veliki uspeh. Samim tim došli su, neku su poruku, ipak su, publika je prepoznala to. Ja sad, to nemam... sad je pitanje šta je uspeh. Znači, ako ti hoćeš 95% miševa, ti si lav, ti si, tebe je Bog stvorio da budeš lav i ti pevaš pesme miševima, ciju, ciju, razumeš? Ako hoćeš da budeš lav, ono za šta te Bog dao, onda budi kao Milomir Miljanić. Pevaj za lavove. Ja sam se zafrkao na temu i ovaj pod mač bato i debilani. Ja i sam to teo i baš ti da možeš, kažem. I ti možeš... U teokratiji, da li bi recimo, vaše mišljenje, u teokratiji, da li bi recimo mogao da bude jedan od najpopularnijih ličnosti, recimo MC Stojan Cobi? Da li bi oni mogli recimo da pevaju te neke javne nastupe u teokratiji? Znači, MC Stojan može da peva, ali u teokratiji mi ćemo da ga pozovemo i kažemo, vidi Stojane, ovako stvari stoje. Znači, ovaj tvoj YouTube kanal, sve ove nemoralne pesme da skineš. Znači, to je bilo do sada demokratija, blejanje, 5. oktobar, majmunisanje, znači to sve da skineš. I ti guslaj, bato, za svaku dobru pesmu koju napraviš, mi ćemo te častimo, bato. A šta ako znači, Stojan, Stojan kaže, pa gledaj, Miraljube, meni nije mi ta gusla to, da li možemo neku harmoniku, nešto može, tu može. Malo zujka, neka. Možeš šta hoćeš, ali, daj da ali ja ovdje... tekst pesme. Tekst pesme ne može da bude, razumeš, ja sam nju nazvanjen... Šalji broj, budi dečko moj, budi, budi dečko ovo. Moj, znači da, to ne može. Ne može. Znači, možeš ti šalji broj od navodadžije, pa razgovore s njenim ocem, da. Pa ćemo da... I onda MC Stojan Đuska ulazi kod nje u gajbu, to je tetke, strine, babe, njega testiraju, jedan, i on tamo nešto se, razumeš, ono, to može i da bude šaljivo. Još jedan segment interesuje. Video spotovi, ne znam da li ste primetili, imali ste sigurno prilike da pogledate video spot. Video spotovi, recimo, kod nas, jedni od najpopularnijih spotova propagiraju, da kažemo, izobilje, tu su skupocena kola, vile, bazeni i žene koje su, onako, da kažemo, slobodni obučene. Ali, recimo, gledaoci takve spotove u milionskim pregledima su pogledali. Dok, recimo, Miljan Miljanić, navešu ja moram primjer, ja sam, recimo, čuo za Miljana, možda moja publika i moji gledaoci nisu čuli za Miljana, on je jedan isto sjajan izvođač, pre svega imao sam prilike da slušam, ali, recimo, njegovi video spotovi nisu toliko pregleda pogledani kao što su ovi spotovi, recimo, koji propagiraju opet neko izobilje, kuće skupocene, aute i žene. Pa prvo to nije izobilje, znači izobilje je priroda, lepota. Znači ti ljudi su od kaveza, od zatvora, pokušali da naprave hacijendu. I sad ti u zatvoru, razumeš, znači, znaš ti koliko košta ta kuća se održava? Onda te mučenice, gologuze, znaš koliko one koštaju da ih ti izdržavaš, da ih vodiš u Pariz, u London, da ispunjavaš njihove prohteve. Znači, ti ne možeš da zaradiš toliko para koliko one mogu da potroše. Razumeš? To je jedna stvar. Druga stvar. Pitanje za tebe. Da li ima više miševa ili lavova? Pa... Da li ima više vrabaca ili orlova? Znači, Milan Miljanić pravi pesme za lavove. Znači, meni kada aplaudira i kad mi kažem Milomir Miljanić ili Kosta Plakalović ili Vukojica Sandić ili Boško Vujačić ili Radojica Bugarin, kad mi kažu bravo Miroljube, to je za mene kompliment. A kad neki pilićari, narkomani, je, Miroljube, brate, svaka čas ovo, on, razumeš, on vidim da je ufiksan ovo, ono, voli što se ja malo zafrkam, to za mene nije neka, nije to za mene, to meni ne imponuje. A da li negde podržavate, na primer, recimo, ajde, neću davati neki sad primjer, ali recimo nek bude Stojan. Da li on recimo možda peva takve poruke, a da li on privatno je recimo jedan tip koji apsolutno vodi jedan moralan život, zdrav život, jedan onako život od primjera da kažemo, ali njegov estradni put je prosto zasnovan da tako pesme mora da dođu bliže do naroda. Pa evo pitanje za tebe, na koje ne moraš da odgovoriš. A da li taj MC Stojan ili Marko, da li on ima ženu koja je pristojno obučena, koja nije u miniću sa štiklama, neka gologuza koja troši dnevno po 5000 evra? Znači, da li ima pristojnu ženu koja je obučena u stid, kao što su naše bake bile, koja ga poštuje, uvažava ga i tako dalje? Da li mu je ona rodila petoro dece? Da li on živi u prirodnom ambijentu? Da li se njegova deca zdravo hrane, ne gledaju televiziju i destrukciju, nego ih uči moralne stvari? Kaže, vidi, mi ćemo slušamo sad kod kuće Miljanića, Boška Vujačića, Vukojicu, a ovamo ja radim ovo malo gologuzo, ovo ono zbog love, razumiješ? Ali mi ćemo u stvari ovo, je li to ta priča? To nije ta priča, sigurno. Znači, MC Stojan je mlad čovek, veliki potencijal, ja sve očekujem da i on i mnogi slični njemu kao apostol Pavle, koji je nekad bio Saul ili hebrejski Šaul,
bio je problematičan, mislio da radi ispravnu stvar, ali je vidio da je to đubre, da je to smeće, tu će onda napravi pare, a će da pogine, jer đavo te tako navrači, daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš. Kikido je bato, ljudi to vole, milionski pregled i lova, a ti prave stvari ne možeš da kupiš za lovu. MC Stojan nikad ne može da se oženi sa pristojnom devojkom. Pristojna devojka bi rekla, pali bre, gledaj kakav si bre, polupa, briši brate. Znači, MC Stojan, ako će bude srećan, mora da ima porodicu. A da bi imao porodicu, mora da ima ženu. A da bi imao ženu, on mora se dovede u red. Jer ozbiljna devojka, on možda dođe s milionima, sa, razumeš, Porsche Panamera, Corella, razumeš, i ono da se krivi, tetovaže, ovo ono, i da glumi, razumeš, to će ovi ciju miševi, da, ove mišice da viču, jao, Stojane, razumeš, evo sečemo, razumeš, ali ako hoćeš da dobiješ lavicu, moraš da se osposobiš da budeš lav. I ne možeš ti da budeš srećan kad ti je žena mišica neka gologuza, razumeš, koju svaki dan 5 soma evra i onda te sutra ona druka policiji da si je tukao zato što je nisi joj kupio lančić ovaj, nego si joj kupio onaj, a maltretirao me, i ulazi ti murija, brate, i ideš da sviraš klavir, razumeš. I tako će prođe MC Stojan ako bude bio u toj priči. Kakav bi savjet, recimo, ostavili za danas sutra, recimo, za mene ili za neke moje kolege koji trpe na taj način, konkretno da imaju neki teret, mnogo rade, mnogo putuju, kako mogu da nekako ne odaju se na taj pogrešan smer? Pa vidi, stil života jednog čoveka je slika posla kojim se on bavi i načina kojim se bavi tim poslom. Evo, navešću primer Milomira Miljanića, po meni najboljeg pevača na našim prostorima i na našem govornom području. On peva samo patriotske pesme i njegovi koncerti su prepuni. On je jedan od najpopularnijih pevača. Čovek ne puši, ne pije, ne juri žene, živi moralno, interesuju ga patriotski moralni principi i opet je uspešan u poslu kojim se bavi i nikad nije bolestan. On, na primjer, kad ide na turneje, on ne koristi sintetičke lekove da mu pomognu kad nekad ima problem sa glasom zato što ima puno pevanja. Da li ima tako neki alternativni, recimo, metod kada se glasnice malo, da, kad se tu čvorovi naprave? Da li ima nešto tako? Ima, naravno. Ja sam baš predložio Milomiru Miljeniću, mom prijatelju, da koristi raketno gorivo. To je jedan napitak koji je jako dobar za čišćenje grla i za oporavak glasnih žica. Jednostavno se pravi, evo, ima na internetu, to je recept koji sam saznao u Americi kad sam bio na jednoj klinici prirodne medicine, i uopšte kod upala, prehlada je taj napitak jako dobar. Uzme se u blender, stavi se litar vruće vode, 6 do 8 velikih češnjeva belog luka se iscicka i ubace, četvrtina crnog luka, 2 isceđena limuna. Ali ja imam problem sa kiselinom. Polako sad, čekaj, nisi saslušao do kraja. Znači, ubaci se 2 isceđena limuna, jedna supena kašika meda, četvrtina čajne kašice ljute paprike u prahu i 2 cm džumbira. I to se izmiksa, i to, znači, vruće vode, i to se pijucka kao rakija. To ovako tačno ga ostiš ovde ko rakiju kad piješ. I to je jako dobro i za grlo, i za disajne puteve, i tako dalje. I Milomir Miljanić koristi taj napitak, on se brzo napravi. Tako da to je najbolji način, vrlo je bitno i ishrana. Vrlo je bitno, na primjer, svi ti pevači koji pevaju te problematične pesme, znači, oni konzumiraju kafu, znači, koja je diuretik, koja izlači tečnost iz organizma, i kad osneš bez vode, onda organizam propada. Takođe, kafa izaziva aritmije srca. Kafa podiže veštački krvni pritisak i onda oni ostaju da imaju energiju. I kafa izaziva pojačano lučne želudačne kiseline. Znači, tako da je, oni svi piju kafu da bi dobili energiju. Duhovita anegdota kaže da pevačica se ne pipa s masnim prstima, onda ne bi mogao ni da... Da vidiš, zato što se pevačica ne pipa sa masnim prstima, onda zato oni imaju tih problema. Ali ono što može trenutno da im daje energiju, i to su počeli da koriste i ovi neki treneri za sportiste, to sam ja preporučio, uzme se, na primjer, kad je koncert, flašica od pola litre vode, znači sipa se voda, i nakapa se 150 kapi tinkture cirkulacije na bazi ljute paprike. Ili može da se u vodi razmuti ljuta paprika u prahu i da se to promućka i to da se pije. I onda ta ljutina, ali da ne bude ljuto da ga opeče, zato je mera cirkulacija, tinktura cirkulacija 150 kapi na pola litre vode. I to mogu da koristi fudbaleri i pevači. I onda kad mu treba energije, on popije 2-3 gutlja i ono ljuto, nije ljuto da ga izgori, ali to mu daje
pokrenem u cirkulaciju, ono, glava mu se malo zacrveni, da ono dobije energiju. Da, da, da. Prirodno, znači ne narušava svoje zdravlje, jasne. Da pije kafu energetske, takozvani isto nikakve energetske napici, to su narkomanski napici koji su jako štetni. Znači, poenta je da se sačuva zdravlje, nije poenta samo da ti održiš jasne, koncert, jasne. Zaradiš pare i sutra si u bunaru, razumeš, treba da ideš da te leče i da ti tamo otkrivaju da imaš koronu, zato što si se malo prehladio. Zato je bitno da se čuva zdravlje. Ali, znaš kako, svi ti ljudi koji pevaju te pesme problematične, najpopularnije pesme su o kafanama i o ženama, sam baš... one i vode takav život. Koji bi vi, recimo, savjet za mene dali sad, recimo, da napravim, ajde, kažemo, neću da kažem uspeh, ali recimo da dođem do više ljudi, da čuje što više ljudi. Koji bi vi meni, recimo, savjet kao, recimo, jednom početniku ili nekom ko želi, na primjer, da se tek sada upusti u muziku, koji bi mu savjet dali kako da napravi neki uspeh, kako bi mogli što više ljudi, jer, slažem se, to je možda i najveći cilj, konkretno, da što više ljudi čuje za taj neki naš talenat ili nešto čime se bavimo. Ima li neki recept koji bi Miraljub dao, evo, recimo, konkretno meni i nekome ko bi... Evo, ja, kad bi ja bio muzičar, kad bi ja imao dar da se bavim muzikom, ja nemam taj, mislim, znaš kako je govorio... Ne bi baš rekao. Znaš kako je govorio najbolji košarkaš sa naših prostora ili jedan najboljih, ovo je Dražen Petrović, on je moja generacija, pa sam ja od njega skidao fazone i vežbao. On je govorio, on je bio veliki talent, ali on je stalno govorio. 5% je talenat, 5%, 95% je rad. Kad su čuvanog guslara, Đoka Koprivicu pitali, kako si Đoko tako dobro naučio da guslaš? On je rekao, ako dan ima 24 sata, ja sam vežbao 25 sati. Znači, vežba je vrlo bitna. Ali, kad ti svoj potencijal usmeriš u dobrom smeru, povežeš se sa Bogom, onda te on na poseban način nadahnjuje. I ljudi koji ne znaju teologiju, oni ovo ne mogu da razumeju. Znači, ovi koji pišu tekstove, golotinja, vrti zadnjicom ovo, oni su nadahnuti demonskim duhom. I demon ga nadahne da napravi takvu pesmu koju će hipnotisanu rulju da drži u transu. Razumeš? Međutim, kad si ti čovjek koga interesuje zdravlje, dobre stvari, onda te Bog nadahne da napriš jednu dobru pesmu. Znači, uz ovakvu muziku pozitivnu poruku, ne treba sad to da bude pozitivna poruka, ne znam nešto, pozivanje na neko uzdržavanje, nego ono, istraj, budi jak, tako pobedi je. Svoje, razumeš, budi najbolji, budi treniran, stvoren si da budeš najbolji. Neka soft patriotska poruka, ne sad ono guslarska, oni uleteo tamo među Turke, odvalio ih sve i ne znam šta ja znam. Nego da bude neka soft patriotska poruka, pozitivna, jer ne možeš ti sad ovim, razumeš, narkomanima i ovim, razumeš, odmah 110.000 vati u lice. Nego soft, ovaj ritam koji oni vole, razumeš, pozitivna poruka. Ja bih to preporučio, znači da bude taj, da bude ovaj melos, da bude pozitivna tekst i da se angažuje čovek, koga mogu da ti preporučim, koji u ovoj priči, koji će ti napravi, znači jedan od najjačih ljudi na svetu za pravljanje spotova, ali u ovoj priči one trči za lovom da snima svakako smeće, da ti napravi dobar spot sa ovom muzikom, te da pokidaš. Jel bi mogao da ubacim ipak neke devojke, kako bi one može, mogao, kako evo, bi evo kad budeš pogledao ovaj spot, znači obučene u narodnim nošnjama, pokrivene, jel pazi, ti kad vidiš ovu gologuzu devojku, razumeš, ona ti nju brzo izgustiraš, ali ova koja je pokrivena, ti ne znaš šta je ispod. Da. A ispod nije samo njena fizička lepota, nego njena duhovna lepota. Razumeš, koja će kući da te posluži. Koja će, ako treba da ti opere noge, ako si umoran, njoj to nije blam. Koja neće ti skače po glavi, kad ćeš da me vodiš u Pariz, kad ćeš da me vodiš na Ušće tržni centar, razumeš? Da. Znači, tako da ta devojka, znači, promovišeš žensku lepotu i fizičku i duhovnu. Znači, pristojno obučenje, neka može narodna nošnja, možda bude nešto onako, ona se negde krije, tamo iza drveta, posmatrate, šacujete, da vidi da li si buzdovan ili nisi. Tako da to možda se tako kombinuje. Evo, ja da ono što je najlepše... Da ono što ja je najlepše... ću ovo da iskoristim ovu evo, jedinstvenu priliku, da možda već sledeće naše druženje zakažem u mom kutku ili ti u studiju, da bih mogao da vam prezentujem jednu od tih pesama, koju ću ja, pošto sam inače i aranžer i kompozitor, to je negde, moram da priznam, vrlo jedan izazov za mene. Neću da dužim, hoću da vam se zahvalim, pre svega na gostoprimstvu, što ste nas ovako lepo dočekali u Petrovcu. I bit će mi izuzetno drago eto, da zakažem naše jedno sledeće viđenje kada se ostvari prilika, da čujete to i pozdravit ću moje drage producente, evo pozdravit će vas i Miraljub. Veliki pozdrav za vas!